problem poplava ovde datira već duže vreme, da kažemo i odavno. Tražili smo pomoć od lokalne samouprave, obavestili smo Republiku, predsedništvo Republike i dobili smo pre jedno mesec dana dopise da od strane opštine da nisu odgovorni za to i da ne mogu to da reše. Od strane Republike da bi to trebalo opština da reši, znači prebacivanje lopte jedno s drugim. Problem je još veći nastao prilikom izgradnje puta, gde su sklonili propuste ispod puta, tako da je napravljeno vodeni čep jednostavno. I onda smo došli sami do inicijative sami da se organizujemo i da ovo uradimo, sebe da zaštitimo, pošto nismo imali razumevanja. Da li imate odgovore pismene imamo svih odgovore, tako je, institucija kojima ste se obratili? Odgovore postoje i od strane predsjedništva, Kancelarije predsjednika Republike, i od strane Republike, od strane Puteva Srbije, od strane Sretena Savova kriznog štaba, da niko nije nadležan za to. Postoji pisano, trenutno je kod advokata, to smo tužili smo Puteve Srbije. A mesna zajednica? Mesna zajednica se oglušava. Znači, niko nije nadležan. I šta ste vi zapravo sad odlučili? Samo inicijativno? Samo inicijativno sebe da zaštitimo. Samo ljudi koji žive ovde, tako pored je, kanala i ovde do glavnog puta? Sa gornjeg dela puta. Koliko vas? Od evo, prilike? Evo, peše čoveka, peše s kuće, sedam. Radovi su počeli od jutros od negde 9 sati, je li tako? Da. Morate da angažujete i mehanizaciju. Da li to sami plaćate? Sami plaćate. Da li ste se svi organizovali, skupili novac? Da. I šta mislite, ste napravili dobru procenu? Pretpostavljam da kada se takve stvari rade, prosto mora malo da se prati stanje i da se zna šta i kako preduzeti, ne bi li se sprečile dalje situacije koje su vas zadesile u januaru ove godine. Da li ste dobro procenili, hoće li ovaj kanal moći da primi svu onu vodu koja je recimo bila ovde u januaru? Pa mislim da hoćemo, jer voda dolazi i iz izlivanja reke i dolazi iz pravca Ponora i Suodola. Ali mislim da hoćemo, s tim što su obavezi, mislim da su obavezi da stave propuste ispod puta gde su i ranije bili, inače, uprotiv, ja mislim da će da odnese put, ako ne budu stavili propuste. I sad ćemo da skupimo svu tu vodu u ovaj kanal. To će da udari ovaj put. Ali ipak ćemo sebe da zaštitimo. To je, mi drugog izbora nemamo. Nemamo drugog izbora. Jer naše procene su da odatle voda dolazi, ne naša, nego znamo da odatle voda dolazi. Jedan deo iz same reke koja se izlije tamo i jedan deo dozgo se dođe iz Ponora i Suodola. Da. Šta mislite, kada ćete da završite ovo? Pa do večeras bi trebalo da gotovo. Jeste obavestili nadležne institucije da ćete da počnete sa radovima? Ne. Niste nikoga obavestili? Nisam. Sve ovo samo inicijativa. A mislim i već da znaju. Kako znaju? Pa najverovatnije su čuli neko. Sad pričamo nešto što i ja ne znam tačno. Da. Ali to je bio, to je za njih bio posao jedan dan. Tražili smo i reku da pročiste, kažu da nisu nadležni, da ne može tamo da stignu do reku. Eto. Jednostavno su nam da je taj posao ne izvodio. Jel se zna čija je ovo parcela? Opštinska. Opštinska parcela. Jer tu je u katastru ucrtan kanal i put. Sad trenutno gde kopamo je kanal. Mašina gde stoji je put.